Ja želim na samom početku razgovora uz dobar dan. Ovaj razgovor koji radimo za naš portal. U Pirotu sve više postoje ljudi, postoje žene takođe, koje pokušavaju da vrate neka sećanja na prošlost, ali na konkretan način. Neko se bavi nekom delatnošću, drugi drugom. Sve više oni koji pokušavaju da vraćaju vreme naših baka i majke tako što se bave nečim što je nekada bilo naša istina, naše detinjstvo, naša mladost, a to je način na koji su se pripremala hrana, način na koji se vezlo, šilo, tkalo i tako dalje i tako dalje. To je ono što je vrednost koju treba sačuvati, jer na kraju krajeva moramo čuvamo ono što smo nekada imali da bi na tome pokušavali da gradimo život. Predamnom ste vi koji imate predivan naziv. Vaša, pa dobro, nevladina organizacija malo zvuči prejako, ali jedna grupa žena koja ima zlatne ruke. Odakle taj naziv? Mi smo upravo želele da tako i nazovemo, jer naše žene, sve one proizvode koje rade, mi smo jednom prilikom, na jednu manifestaciju, dobile upravo taj kompliment. Jedna žena iz Beograda je rekla, sve ovo što su vaše članice uradile, sve ovo što je ovde izloženo, to samo zlatne ruke mogu da urade. A onda ovaj drugi deo, Stara planina, baš zato što živimo na ovom terenu i svuda gde smo do sad otišle, mi smo upravo želele da prezentujemo proizvode sa Stare planine, podnožja Stare planine. Upravo to je, ja bih rekao, i razlog vašeg okupljanja, da, kako smo rekli na početku, da sačuvate i da javnosti, svim onima koji su zainteresovani, da pokažete ono što je nekada bilo, a što ima svoje vrednosti. Slavice, mi tih vrednosti moramo, jeste život otišao napred, ali te stare vrednosti karakterišuju ovaj prostor i ove ljude. Baš upravo tako. Naše udruženje ima više kvaliteta. Tu se radi i ručni rad, tu se rade domaći sapuni sa stvarno od prirodnih materijala. I onda kada smo mi tako krenule, možda smo mislili da ćemo najmanje da se bavimo kuvanjem i spremljanje kolača, ali kad smo uradile za svoj rođendan, tu je zablistalo kao cvet. Normalno, ja poštujem stara, evo, kad smo već u nekom etnom, gde se sada na tome mnogo radi, mi nismo hteli da se zaborave. Naše bakine kiflice, bakine oblande, da ne pričam o salčićima, da ne pričam najukasnija paprika suva, samo može da bude u Pirotu, vinov list i tako, mnogo, mnogo interesantnih jela. Ja sad nemam vremena da tu nabrojim, ali u našem, kad mi postavimo štand, znači ti se vraćaš u neko staro vreme, baš kao da si došao kod bake na jednom velikom slavlju, kao što su slave, Uskrs i tako. Mi smo zadovoljni sa time, mi to hoćemo da plasiramo i to mora. Moje najveće zadovoljstvo, kada sam otišla u Beograd i bili na sajam etno hrane, bila sam presrećna da vidim Piroćance koje nisam dugo videla. Niko nije bio ravnodušan. Zavanilice, salčići, tu su bile vredne ruke uradile i kuvarice, tu su se posle toliko godina... Nemojte vreme, ručko dosta je, o tome pričućemo dalje. Kako se vi zovete? Malina. Malina, koliko je vas žena tamo? Pa ima negde 10-15 žena. Ja moram da kažem da je Malina nova članica i ona je prvi put sad. Baš zato, ali mi recite kako se slažete, kako se dogovarate, šta ćete da radite. Svako da neku ideju, kako ide to, kako se dogovorite? Vrlo je bitno međuljudski odnos i da se nas razumemo i sloga pre svega. U ostalom, to što ćemo da pripremamo, uglavnom se dogovaramo ko će šta, kako da radi. Moja lično što ja čime bi se bavim je recimo starinski džemovi, slatka, torte i tako to. Slatke stvari.
slatke stvari, uglavnom slatkiše. Upravo to, da li se dogovorite, Slavica će ovo, vi će to ovo, neka treća, četvrta i tako dalje. Kakav plan pravite kad idete na nastup? Naravno da ne bude sve duplo, da ne bude nešto što ona ima ili neko tamo, uglavnom da bude jedinstveno, tako, u tom smislu. Ja moram da se prvo pohvalim da naše udruženje ima veliki broj članica, a za nas nešto veliko to je 30 članica. Da smo mi čak morale da pravimo i sekcije, tako da imamo sekciju koja radi isključivo ručne radove, sekcija koja radi grnčarije, onda druge članice koje rade kulinarstvo. Tako da sve ono što smo mi odradile, bar do sad, bilo je primećeno i zapaženo. Evo sad ovo u Nišu što je bilo kad smo otišle, to je bila revija torti i kolača. Mi smo upravo napravile jednu tortu gde smo u pravom svetlu prezentovale pirotski kraj. Naša torta je imala čilim, imala je presnu pogaču i peglanu kobasicu. Svima je privukla pažnju. I na kraju od 150 torti, pored nagrade, pored medalje koje je ona dobila, jedina torta koja je bila kupljena. A upravo je to naš cilj. Znači da ne odemo samo tamo, da prezentujemo. Lepo je to druženje što se mi družimo. Ali evo Malina, naša je nova članica. Prvi put je otišla s nama, prvi put je došla sa medaljom, sa diplomom i onaj proizvod koji je ona odnela, a do sad ga nismo imale, čovek je bio zainteresovan i radit će za njega. Tako dobro, da, to je znači to na ovom takmičenju vi ste dobile šta? Na ovom takmičenju mi smo dobile dve zlatne medalje i dobile smo jednu srebrnu medalju koju je upravo Malina dobila. A dve zlatne šta su? Dve zlatne za tortu. Dve torte su bile. Dve torte su bile i jedno kao udruženje, jer smo pored torti imale i sitne kolače, jer moramo da upotpunimo štand. Moramo da pokažemo sve ono što znamo. Piroćanci kažu sledeće. Znate onu poruku, ja ubav, ti ubava, a kvoče večerama. Dakle, vi sve ovo što napravite je lepo. Međutim, da li ovo može bude biznis? Da li od ovoga vi možete živiti i na koji način? Ja zagovaram jednu ideju, odnosno moj stav je da svi pirotski brendovi su u nedovoljnim količinama i niko sa sada nije uspeo da napravi biznis od toga. Da ne nabrajam, da je nedovoljno peglane, da je nedovoljno čilima, da je nedovoljno kačkavalja, da ima oni koji bi veće količine, mi ne možemo biznis da napravimo od toga. Kako vi, s obzirom da vas je 30, pretpostavljam da je svaka od vas zainteresovana eventualno da nešto zaradi od ovoga, jer trošite, dajete svoje sredstva. Na koji način izlazite na tržište? Pa upravo to je i naš cilj. Mi smo napravile plan i program rada. Mi tačno znamo gde ćemo i kad da odemo, ali upravo sa tim ciljem da mi možemo tamo da upoznamo ljude i da plasiramo naše proizvode. Ili imate nekoga za marketing, nekoga u komercijali, nekoga ko ugovara? Evo, bar do sad što je urađeno, proizvodi naših članaca se prodaju u Knez Mihajlovoj. Sirogojno ima ugovor sa nama i sve one članice koje rade proizvode, tu se isključivo misli na one mini čilimove, grčariju i ostalo, to se već prodaje. Tako da oni jednu vrstu dobiti imaju, ali to je još uvek sitno. Ovo sa kolačima što smo pokušale, opet na jedan način, ja kažem, mi samo prezentujemo naš pirotski okrug, neka se vidi šta je bitno kod nas. Dobro, prezentovanje je jedno, ali... A ovu priču, nešto koju ste vi započeli, ja se sećam, jednom smo na tu temu i pričali. Upravo o tome treba da se malo bolje razmisli i da se startuje sa radom. Da, uslovi i sirovine su potrebne. Yes. E, sad mi interesuje, recimo, Slavica je pričala 15 za 1 kad razgovaramo, već Boga mi sam baš gledan s obzirom na sve ovo lepo što ste pričali. Ali ovo da bi napravili, potrebno je da se kupi, prave se troškovi, to treba se nadoknadi. To je ova priča, ja ubav, ti ubava. Dakle, kako nadoknađujete te troškove koje pravite? Ajde. Za kvalitetnu hranu treba da bude kvalitetan proizvod. Normalno, mi uglavnom mi to same obezbeđujemo sirovine. I jedino za ovih dve godine gde smo više na prezentaciju, to je suviše malo, zahvaljujem se opštini Goranu Popoviću koji nam je par puta pustio za prevoz i nikad ne bi mogli da proširimo naše vidike da mi nismo otišli do Sokobanje, do Sirogojno,
ali uglavnom vrlo se teško dovijemo, nekad odemo, ništa ne prodamo, normalno da je iz našeg džepa, ali druženje mora da postoji, moramo da prevaziđemo, neko će da čuje, neko će da se oglasi, da malo ovo udruženje, ja poštujem sva udruženja, i za svakog udruženja stoji mesna zajednica, turistička agencija, za 2 godine iza nas niko nije stao osim. Dobro, Minja, treba biti strpljiv, pretpostavljam, da ovo ulaganje će jednog dana da se vrati. Ja uvek tako razmišljam, jer naše članice, moram da kažem, nadam se da nijedna neće da se uvredi, sve imamo dosta godina, imamo dosta iskustva, pretežno su to penzionerke, mlade penzionerke. Da, dobro. Znamo da bez obzira na to što nemamo podršku turističke organizacije, što nemamo podršku mesnih zajednica, što je Slavica rekla, to je sasvim normalno. Uh-huh. To ne smije da nas zaustavi, normalno. Nije nas ni jednog trenutka zaustavilo, nego nam još više daje i snagu i volju da radimo. Evo primjera, zbog čega ste se vi uključili. Šta je to što vam je skrenulo pažnju da se uključite? Pa eto, čisto jedna prevelika ljubav da nešto uradim i da pokažem to što znam da radim, da to taj neko proba da vidi, da eto. Dobro, a gde pravite to? Imate neku prostoriju u vašoj ili svaku u svojoj kući? Svaku u svojoj kući i onda to tako nosimo. I onda potrošite struju i ostalo. Tako je, da, i, da. I nikom ništa? Nikom ništa. Pa, ništa. Dobro, osmeh i ljubav za sada. Pa, a ovo, šta ćemo večeramo, to će valjda jednog dana da dođe. Jedan veliki entuzijazam, jedna velika neka nada. S obzirom da nam je tržište veoma tesno, veoma teško, veoma besparica, klasično rečeno, mislim, dobro, želim nešto da napomenem. Ja sam prošle godine u Niškoj banji upoznala predsednicu jednog udruženja. Ona je žena svojih 60 godina, a njihovo udruženje je 70 godina. To je još njena baka započela. Pa je posle toga nasledila njena majka i ona kao unuka došla i sad je na čelu tog udruženja. Dok ovde kod nas, to je možda unazad par godina, eto, pokrenulo se nešto, pa su se informirala ta udruženja. U Banatu je to i 70-80 godina tradiciju. Na snazi. Dobro, za vas je ovo za sada više zabava i ovo zadovoljstvo kad donesete te pehare, medalje i nagrade. Da, radujemo se kao deca. Jer imate neku prostoriju svoju zajedničku? Nemate još uvek? Neka ovo bude poziv da vam neko... Dobro, imamo mi prostoriju kod ovih privrednika gde nam je čovek ustupio prostoriju. Da, samo za neke sastanke. Za neke sastanke, tako. Ali mi imamo, nađemo mi mesta. Da li to bilo negde kod drugarice, u njenom stanu, u prirodi. Moja etno kuća u Temskoj je uvek otvorena. Dobro. Tako, da. Recite mi dalji planovi. Da li se spremate za neki novi put, za neki novi susret, za neki novi sajam? Već 15. odlazimo ponovo. Niš je u pitanju kao destinacija. Inače, tu privrednici odlaze, a udruženje Piroćanaca u Nišu nas bićete je pozvalo. Bićemo isto sa našim specijalitetima. Eto, verovatno bit će zatvoreno kruga, možda ćemo da budemo bolje sreće nego što je sad bilo. Tu nam već ne treba medalja, jer smo dosta i pehara i medalje donali. A gde ostavljate medalje? Gde ih krijete? Stavljate ih negde da narod gleda? Ne gleda, nema gde. Jedino kad gostujemo, tako ponesemo i vratimo nazad. Inače, da, dosta, zaista. Imamo poziv za Niš, tako da vidjet ćemo se tamo. Čestitam, svaka čast i uvek kada ima nečeg novog, dođite ponovo. Hvala i vama, jer mnogo nam značite. Hvala lepo. Što imate razumevanja za nas i naše udruženje. Za sve što je dobro u Pirotskoj imamo razumevanje. Samo napušta. Hvala.